Nama je cilj da zajedno sa naftnom industrijom Srbije krenemo već od januara u drugu mnogo veću investiciju koja je 60 miliona evra i koja konačno treba da do sredine 2014. godine Petrohemiju uvede u red profitabilnih kompanija. Petrohemija je jedan od najvećih srpskih izvoznika, ali dugo ova oprema nije modernizovana i zbog toga je Petrohemija sve ovo vreme pravila gubitke. Mi želimo da potpuno eliminišemo gubitke iz Petrohemije, da se instalira potpuno nova oprema, omogući povećanje kapaciteta, da ta oprema obezbedi i potpuno zaštitu životne sredine u Pančevu, što je jako važno, i da onda od sredine 2014. godine Petrohemija više ne bude u restruktiranju, nego da bude samoodrživa kompanija koja izvozi više stotina miliona evra u inostranstvo, ali koja proizvodi istovremeno i profit.